Limanski park u Novom Sadu tokom vikenda biće pravo mesto za sve gurmane, jer je za tad zakazan 7. festival Ukusi Vojvodine. Šta nas očekuje, kazaće nam je i Nada Zelić i njena sagovornica. Nado, da li je sve spremno za sutrašnje otvaranje festivala? Evo, vidite, sve je spremno, tako reći, festival je podignut na noge, čekaju se samo izlagači da se postave i naravno posetioci koji će sutra od 12 časova moći da uživaju u još jednom festivalu Ukusi Vojvodine. Šta nas sve to očekuje, reći će nam PR-ka festivala Sara Balaban. Sara, hvala vam što govorite za Razglednice. Evo, ja sam rekla, sutra od 12 startujete, preko 100 izlagača ovde. Tako je, ušli smo u finalne pripreme, sutra u 12 startujemo, više od 100 izlagača ove godine na Ukusima Vojvodine, dakle domaće hrane i pića, ali i restorana koji će po vojvođanskim specialitetima, odnosno receptima, da pripremaju ovde hranu na licu mesta, koju će posetioci moći da probaju oba dana, dakle ruča se i večera u Limanskom parku ovog vikenda. Mi nekako znamo da je ovaj festival porodični festival. Mislite uvek i na decu, tako i ove godine. Mi nešto stariji znamo šta je leba, masti i paprike, ali vreme je da to i oni nauče, tako? Svakako cilj je da i najmlađim posetiocima Ukusa Vojvodine približimo te neke naše ukuse iz detinjstva. Dakle, prateći program na Ukusima Vojvodine čini muzički program, odnosno očekuje nas tamburaška muzika, pop, rock, evergreen, da malo džuskamo u Limanskom parku, zatim dečije radionice. Ove godine tematika crveno, pravit će specialitete neke od paprike, pa malo kuvati džem i neke tradicionalne igre koje smo zaboravili će da ovde imaju u Limanskom parku, a zatim i edukativna radionica za starije posetioce. To kulinarske, ili tako, radionice? Tako je. Kulinarske radionice, ove godine 5, one su besplatne. U subotu će biti 2 radionice, u nedelju 3. Pod nazivom Slatko, slađe, najslađe, dakle tematika je nešto slatko. Ono što je mnogima najbitnije u tu nedelju je svakako finale svetskog prvenstva. Srbija igra u tom finalu i na te zaljubljenike u sportu se mislili, je li tako? Naravno, a s obzirom da je Srbija došla do finala, Ukusi Vojvodine u nedelju imaju uživo prenos u Limanskom parku u 14.40, čini mi se da počinje finale i pratit će se iz Limanskog parka uz dobru klopu i dobro piće. Super. Vidimo da je ovo zaista ozbiljna organizacija. Po čemu će se ovaj festival negde razlikovati od prethodnih festivala? Svakako malo je sada preuređen. Tako da imat ćemo više prostora, proširili smo kapacitet za sedenje, za opuštanje, imat ćemo 2 scene muzičke ove godine i naravno kako raste broj posetioca, raste i naš, širimo se i mi. To je odlično. Ko od muzičara će nastupati? Naš muzički urednik je Aleksandar Duin, on nam je godinama unazad odgovoran, bavi se programom, tako je. Dakle, njegov bend, tamburaški orkestri i dakle, tamburaška muzika otvara festival oba dana. U 13.30 časova počinje muzički program, a zatim malo pop, rock, jazz, evergreen muzika, klasična muzika na obe scene. Odlično. Pa ne preostaje nam ništa drugo nego da pozovemo sve naše sugrađene i posetioce Novog Sada da budu u subotu i nedelju ovde kod vas. Ukoliko ne budete u prilici da u nedelju dođete lično ovde na festival Ukusi Vojvodine, možete da ispratite atmosferu na našem prvom programu. Mi ćemo imati direktnu, specijalnu emisiju sa festivala. Razgovarat ćemo sa izlagačima, sa posetiocima i naravno navijati zajedno za našu reprezentaciju. Toliko. Sjajan predlog. Nada Zelić javila se uživo iz Limanskog parka iz Novog Sada.